Ok, dobro izgleda se ovo čuje, sad vi vidite kako ja to snimam, evo nas. Dakle, jedan ljut čas koji je promenjen u odnosu na raniji tip predavanja i naravno, kako to obično biva, ovaj kurs će collapse into itself, jer će količina materijala da naraste toliko da će predmet doživjeti maseni kolaps. Dakle, ajmo, GnuOctave, šta je to? To mi je MATLAB klon, tako je na kraju završio, mada je bio otprilike nekakva nadgradnja na Fortran, tako je počelo. Hajde vidimo o čemu je reč. Prvo, numerical computation, odnosno numeričko računanje as opposed to simboličko računanje. Ljudi obično misle da je numeričko računanje pleonazam, imate veliku nauku koja je simboličko računanje, to je ono kad sređujete razlomke pa skraćujete, a numerika se smatra za nešto niži oblik matematike jer se izvodi na digitron. U moje doba, kad sam bio u osnovnoj školi, se čak i numerika smatrala za intelektualno dostignuće. Dakle, u čemu je stvar? Numeriku morate da koristite jer na kraju sve vam se svede na broj. Treba vam toliko i toliko debeo aluminijum za avion, treba vam toliko i toliko šrafova. Dakle, na kraju kada ide nekakva sastavnica, kako se to zove, ja ne znam kako bi to inače nazvao primerenije, tu ima neke konkretne brojeve, konkretne podatke i na kraju uvek morate da svedete na konkretne brojeve. Međutim, nekada morate da pređete u konkretne brojeve, odnosno numeričku analizu, kada nemate closed form simboličko rešenje. To je recimo tipa ona jednačina e na x plus x je jednako, ne znam ja, 72. Dakle, to morate numerički da rešavate, nema closed form rešenja. I, nažalost, retko stvarni problemi imaju closed form solution, to su ta closed form rešenja. Dakle, ja sam to polu preveo na srpski, mislim se to zove zvanično rešenje u zatvorenoj formi, ali čini mi se da je to prevod koji je totalno direktan. Ok, druga stvar je čak i kad imate closed form solution, pitanje je koliko vam je to upotrebljivo. Kad imate neku jednačinu koja je na tri sprata, vi nemate nikakav osjećaj, nikakvu vizualizaciju šta tu utiče na šta, prema tome na kraju morate da svedete na brojeve. Prema tome, kad dođe do brojeva, numerička analiza, odnosno numerički pristup. U početku, mnogo detalja, dakle, tu je bilo pitanje, jednom sam nešto pričao, rekao, pa neće valjda da računaš, razgovaram sa kolegom vazduhoplovni, to se zvalo aerokosmotehnika u moje doba, rekao, nećeš da računaš valjda težinu boje, a on kaže, bože, pa naravno računa se težina boje za avion. Pa sad, ako ćete da pišete simbolički jednačinu koja računa težinu boje aviona, nikad nećete stići do kraja, bit će suviše komplikovano, mnogo ima detalja. Dakle, u početku je numerička analiza, kad su se pojavili računari, tretirana otprilike kao numerologija, dakle, kao neka kvazi nauka koja nema nikakve veze sa realnošću, međutim, sa pojavom računara je postala izuzetno značajna, jer se ispostavilo da ni malo nije jednostavno da sa računarima računate dobro numerički. Opet ja sad pravim digresiju, međutim, šta računari rade? Oni u suštini samo obrađuju integere. Kako integere? Pa imate floating point. Pa jeste floating point, ali floating point down to earth vam je konačne dužine niz nula i jedinica. To je integer kojim je pojedini delovi se tumače na pojedini način. I onda realna prava, gde imate i racionalne i iracionalne brojeve, treba da se svede na konačnu matematiku. I to svođenje nije baš tako pravolinijski, nije baš tako jednostavno kako izgleda. Ok. Koja je sazivna vrednost nekog rešenja i kako se meri, to ono baš lepo, dobio sam finu closed form jednačinu i šta s njom? Dakle, nema nikakve vrednosti. Dakle, vrlo često u praksi numerical computation. Ne, numerical computation tools number one, ja sam se ogradio, nisam hteo ovaj put da pominjem imena, ključno ime je Clive Moller, koji je razvijao free programe, koje je platila verovatno National Science Foundation, ako je tada postojao ili tako nešto, i to su bili razni ajspaci, lapaci ili kako se već zove za linearnu algebru. Međutim, kasnije je rešio da komercijalizuje celu stvar koja je nadgradnja bila na Fortran, da ljudi ne bi morali da pišu Fortran, a to je bio moj omiljeni programski jezik kad sam bio srednjoškolac, i zato je napravljen MATLAB. Dominirao je i dan danas prilično je zastupljen MATLAB, i ovdje imate link na Wikipediju, svež, dakle, 26. Dakle, pre nego što sam se povukao na par dana, dakle, Comparison of Numerical Analysis Software, i sad kaže ovako, šta je to MATLAB? Numerical Computation and Simulation with Extended 2D, 3D vizualizacija. Ok, no big deal. Emphasis on Vectorized Processing. To će biti osnova cele ove priče. Suština je da vam je elementarni objekat sa kojim možete da radite vektor ili matrica, tako da ne morate da se bavite onim trivialnostima koje su množenja matrica i slične stvari.
Druga ključna reč je svakako proprietary, a treća i nadalje ključne reči su brojevi. Kaže, 2150 dolara commercial, pa 300 manje 2014. nego pre 3 godine, pa 2650 15. pa 2650 dolara 17. pa 2150 ponovo 18. pa je sad, čini mi se, opet 2150, to je sa Wikipedije su podaci, nisam ja kupio, tako da nije iz prve ruke podatak, ali zato imate 500 dolara education verziju, dakle vidite da je cena ipak padala, dakle postojala je neka konkurencija, to verovatno bi vam bilo prihvatljivo, naravno ne. 149 dolara home edition i studio, a to je za vas prava stvar, 49 dolara, naravno ništa od svega toga i to je to. I sad, šta je poenta? Poenta je da taj MATLAB bi vam je nešto što je u mojoj percepciji zamenilo Fortran. Osnovni tip podatka je n-dimenzijona matrica i imate mogućnosti za nekakva plotovanja za 2D i 3D vizualizaciju. Vizualizaciju ste već vidjeli u Pythonu, dakle ništa novo, a taj osnovni tip podatka vam je ono što ste vidjeli u NumPy-u, array object, i to je to. Dakle, ništa novo, iako je ovo nastalo pre. GNU Octave, General Numerical Computing Package with lots of extension modules. Ovo sam ja boldovao zato što kada sam počeo da koristim Octave, ti extension modules, odnosno packages, kako se to zove, valjda, mislim se tako zove na MATLABu, su bili nikakvi. Sad su sasvim solidni, to jest ono što ja koristim, control package, je odličan po mom dubokom ubeđenju, vrlo ga rado koristim. Syntax mostly compatible with MATLAB, o tome ću vam još pričati, i jeste i nije, dakle vrlo liči na MATLAB, međutim ima nekih proširenja u odnosu na MATLAB na koja kad se zakačite teško ćete da se vratite na MATLAB. GPL, dakle znate šta je, koja je to licenca, free, John Eaton je to počeo, to je autor koji je dobar deo izneo toga sam, a imao i saradnike, i to je počelo pre 42 godine, dakle vreme, ne, nije, daleko bilo, 32 godine, dakle, John Eaton 88. godine, pre 32 godine je počela cela stvar. Dakle, nije projekat nov, nije neka novotarija koja je neisprobana i nova. Međutim, za poslednjih 12 godina, koliko ja koristim Octave, jako puno se promenio i to na bolje. Ovo je home page od Octave-a. Uglavnom je sintaksa ista, evo sad će to da se pojavi, vidjet ćete, nećete da vidite zato što ne znam ja što je bilo. GNU.org, cannot connect to server, to bit će da je do mene i do konekcije, ali i to se da rešiti, samo što ne spada u predavanje, samo da ja dobacim kabel, pošto je wireless je malo sporan, ali klik. Ovo će kad se uspostavi veza, verovatno da proradi. Evo ga, proradilo, eto, radi cela stvar. Dakle, evo ga, to je home page, možete tu da nađete i kao što vidite, ovo vrlo liči na MATLAB. Dakle, sintaksa je jedan, jedan i na. Najčešće obični programi u MATLABu mogu da prorade bez ikakve muke. Ok, to je prvi deo priče. Vraćamo se dalje. Uglavnom, sintaksa kao MATLAB, međutim, imate nadgradnje. Dakle, i plus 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 i, isto kao u CEU, i minus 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 i, taraba vam je komentar. Imate do petlju, to je petlja, to ću vam pokažem na kraju, sa izlaskom na dnu petlje. I s te strane ima neke nadgradnje koje su ovako primamljive za ljude koji su navikli da programiraju i da koriste Linux okruženje, Unix okruženje, Linux komandnu liniju. Najveća razlika su, kažem, packages, odnosno toolboxes. Tu je slabiji bio Octave mnogo u odnosu na MATLAB, međutim, oni jako brzo rastu, tako da je sve manji problem. Ok, red je da pomenemo i ulinkujemo i neke alternative. Postoji Scilab koji ja koristim, čak u energetskoj elektronici 2 koristim taj program. On je još jedan MATLAB like, međutim, on je too French. Dakle, tu ima stvari koje su lepi programski paket, međutim, koje su napravljene da budu različite samo da bi bile različite. I to je nešto što meni se baš i ne dopada, ali u svakom slučaju lep program koji lepo radi. Ovo je FreeMat. Martin Vetterli, koji predaje digitalnu obradu signala, on je ovako svetska zvezda, na EPFL u Lozani je za svoj kurs koji je bio, ja mislim na Kurseri, online koristio taj FreeMat. Lično nisam mu bio neki veliki ljubitelj, on je isto klon, evo ga, on je klon od MATLABa, međutim dosta dugo, evo ga, 7 godina nema nekakvih novih releases od toga. I čini mi se da ono što ko želi MATLAB najsličnije, to je GNU Octave rešenje i on je odgovor za to. Ok, a međutim, postoje alternative, dakle Python i PyLab o kojima sam vam neposredno pričao, ovo je verovatno ostatak, nije verovatno nego sigurno ostatak od slajdova od pre par godina,
Je to sve isto, samo ima prednosti modernog jezika. Ima neke minimalne nedostatke u odnosu na MATLAB i unošenje matrica, recimo to mi se više dopada u MATLABu, ali izvan toga ima prednosti modernog jezika i gomile modula, tako da pitanje je koliko Octave ima neku preveliku budućnost, ali će ga ljudi svakako još jako dugo rado koristiti jer liči na MATLAB. Za statistiku je popularan R, to sam nešto minimalno koristio. Dakle, isto gomila package-a je dostupna, vrlo specifičan jezik, ja to ne mogu da vam pričam. Mislim, nije toliko specifičan jezik koliko je primena specifična i koliko je velika zajednica nastala oko toga koja je davala packages za R. Ali, kažem, da ne širimo temu, nije zona gde mogu da stignem to da vam ispričam. Julio ću da vam pričam prvi put ove godine, čini mi se da je to vrlo budućnost i to se pokazalo kao fenomenalan uzlet, ogromnom brzinom je uznapredovao. I toga ima još. Dakle, ono što ja mislim za numeriku, da Octave vam je osnov jer je MATLAB klon i za svakodnevne računanje je zaista jako dobar. Julia je budućnost, a ono što je sada i što ja najviše koristim je ovo, Python i Pilot. Ok. Odakle se nabavlja GNU Octave? Pa pokazah vam sajt. Najverovatnije iz repozitorija možete da dovučete u Ubuntu Software Center. Tu je GNU Octave, međutim, vrlo često ćete morati da dodate još neki package. I taj package ćete da dovlačite na raznorazne načine. Jedan od načina koji je čest je Synaptic Package Manager, to sam vam pokazao negde na početku ovog predmeta. Pogledajte Octave i tu ćete da nađete gomilu toolboxeva koji su za, ne znam nija šta sve ne, kontroli, ono što je obavezno instalira, imate signal processing, imate čak i za Arduino package, dakle toga ima koliko hoćete. I to je ono što možete kroz package-e da dovučete. Ima još jedna stvar, a to je preko pipa se instalira, dakle to je za Python installer, može da se instalira okruženje za Jupyter. Dakle, ajde, kad sam već to spomenuo, izađemo na jedan terminal, i na tom na terminalu kažem Jupyter, ali to ako ste instalirali, i kažem notebook. Hop. I sad će on da se otvori, evo ga, Jupyter otvori se, Scilab nam više ne treba, GNU Octave znate gde, link radi, to smo probali. E, evo nas. I sad kažemo new. I što imate, ovo mi je očigledno za nastavu napravljen računar, dakle Julia, to će da se predaje, Octave se predaje sada, Python 3 sam vam pričao, SageMath, dakle potpuno je za ovaj predmet koncipiran računar, bam, Octave. Evo. I sad vi ste u browseru. I to možete da pristupite, dakle, localhost, dakle, ja bi sa druge mašine sad mogu da vam napravim demonstraciju po portu 8888 i da dođem ovde i da uzmem i da nešto izvršavam. Dakle, možete da imate neku super mašinu koja se nalazi u podrumu i da joj pristupate na ovaj način. Dakle, to je jedna od stvari koju vam Jupyter nudi. I sad kaže ovako, sećate se MATLAB-a, ako ste ga učili na nekom predmetu, a mislim da jeste, nemoguće da niste do sada, kaže da x jednako lin space, od, to ste imali već i kod Pythona, 0 do 1 u 101 tački, i da mi ne bi sad iskočilo milijardu brojeva, ja ću staviti tačka zapeta, tu se press output, i kao što vidite, nema nikakvog outputa. Ok, dodam još jednu ćeliju i kaže da je ta ćelija da je y jednako, šta, gde sam sad, gde, evo ga, y hoću da bude jednako x tačka het, to je kvadrat, i opet ću tačka zapeta, ok, i to je prošlo. I onda dodamo još jednu ćeliju i tu ćemo da plotnemo nešto, kažemo ako plot x zapeta y, pa ću onda posle toga da kažem hold on, pa ću da plotnem y zapeta x, i kažem dosta je bilo, to je to, pošaljem ćeliju i da vidimo da je prošlo, evo ga. Dakle, evo ga x na kvadrat, evo ga, moćemo to malo da preradimo, da bude axis square. Evo ga, axis square, bam, hop, evo ga, i sad imate izotropan prostor, jedan je svuda jedan, ovo je u jednom kvadratiću, nacrtane je dve parabole, jedna rotirana kao koren iz x, to je ova crvena linija, druga, mislim da ste sve razumeli. Dakle, krajnje jednostavno, i šta je ovo? Ovo je Firefox, ovo je browser, dakle, ja u browseru time upravljam, to je jedan od načina. Okej. Biće još dva načina koje će biti pričana ovde, ali ajde da se ja vratim sada na temu. Dakle, odakle se nabavlja? Nabavlja se, kako sam došao na ovu temu? Došao sam zato što da biste povezali sa Jupiterom, Octave, treba preko pipa da instalirate Octave Kernel. No big deal. To kom treba, stavit ću možda to, ne učitim, zapišem, ja to negdje da stavim. Ali, kome treba, to će da naće. Dakle, Octave.
Dakle, imali pitanja dok ovo radim, evo. To je to. E sad, gde smo? Za Windows se, on nije bio kao pod Linuxom, bio je mnogo lošiji, to je baš bilo onako slabo. Međutim, odjednom su napravili neki MXE build koji je potpuno fantastičan i to radi bez problema. Dakle, lepo se downloaduje, lepo se instalira, imate toolboxeve, sve je u redu, link za to je, sada link, hop, ili taj link radi, evo, download MS Windows, sad više ni ne postoje drugi buildovi. Dakle, postoje ovi, to je to, uzmete, instalirate, radi. Ok? I to smo rešili. Dakle, da li vam je potreban GUI? Da, ima, na moju žalost. Dakle, u čemu je stvar? Ljudi šta su želeli, na pitanje da li želite, oni su želeli, evo, to je GNU te klik, a mogli ste da ukucate samo Octave, ista stvar bi se desila, to je ovo. Ok, znači, šta sam tamo dao kao primjer? Kaže, x je jednako lin space od, nije tako, nego je zagrada 0,1,101, zatvorim tačka zapeta, y je jednako x.het 2.zapeta, plot od x.y, ok, važi, ovde se vratim nazad, kažem hold on, ok, i kažem plot y.x, bam, evo ga, i sad gde je sličica, sličica, što sam još rekao, axis square, to nikad ne možete da napravite scenariju koji će da pokrije sve mogućnosti koje vam se dese, koje vam padnu na pamet u trenutku kad predajete. Dakle, evo je sličica. Dakle, sve ono što sam vam pokazao u Jupiteru, evo ga ovde u drugom okruženju. Samo što ovo okruženje daje nešto što mene zamara. A to je, ovde mi se nalazi file browser, ovde se nalaze failovi gde se šta nalazi. Dakle, ja se nalazim na desktopu, ovo su primjeri 12 i tu će biti primjeri koji ću ja vama da obraćam. Onda ovde imate listu promenljivih, x da je double, da je dimenzija ova, da su vrednosti te. Onda, command history, dakle, sve ovo, sve to lepo. Ali to meni zauzima pola ekrana i nervira me, ovo mi je manje od pola ekrana, pritom mi je svetla šljašte i ja sam čovjek komandne linije, ja sam čovjek u godinama, prema tome meni ovo ne treba. Dakle, koristim nekad kad treba, ali baš nešto da mi impresionira, ne. Kod verzije 4 Octave-a to je bio veliki korak napred. Ovo je 5.2.0, to je stara relativna verzija, jer mislim da je sada aktuelna 6.1 verzija. Tako da te verzije jako brzo nastaju, dakle jako lepo se razvija program i tu nema nikakvih problema. Ok. Da li je potreben GUI? Da, grafički user interface sada postoji i to je by default. E, zašto kažem to by default? Zato što postoji ono što ja koristim. Staromodni ljudi koriste ovo. Izađu na komandnu liniju i kažu Octave, CLI. Ja vas neću forsirati da to koristite na ispitu. I šta ovde kaže? Kaže John Eaton and others, to su autori, copyright je 2020. Uobičajen disclaimer od garancije i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Pitate koja je verzija, ver. I on vam kaže, to je. Pogledajte šta ima od package. Ovde je baš čestito sam nainstalirao stvari. Dakle, Arduino, to je više demonstracije radi. Communications, Control, ovo ja koristim, realno. Instrument Control, to sam imao u planu da uzmem da koristim, međutim, ne znam, koristim u Pythonu, uglavnom upravljam Input, Output, Signal i Statistics. Dakle, to su package-i. Dakle, te package-e možete da instalirate kako hoćete i Synaptica. Dakle, to je to. Da li vam je potrebno GUI? Dakle, to smo završili. Literatura, dokumentacija. Dokumentacija koja ide uz GNU Octave je odlična. Mislim, sve što je realno potrebno je uputstvo koji ima skromni 1121 stranu. To svake godine za predavanje popravim. I to je monotono rastući niz brojeva koji su narastali, to je za sve programe karakteristično. Dakle, data types, numeric data types, strings, mislim, posljednja stvar koju želim jeste da stringove obrađujem, a vidjet ćete već šta može da se desi sa stringovima u Octave-u. Aritmetika, to je prava stvar, matrične manipulacije, naravno, glavna stvar, vektorizacija, važna stvar, a ovo ostalo su više gotovi programi za određene stvari tipa numerička integracija. Dakle, kako se ovo radi? Ako ste učili numeričku analizu, to imate kvadrat, dakle, Gaussova kvadratura, pa varijanta Simpsona, pa i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, gotovo sve te stvari, algoritme koji se uče u numeričkoj analizi imate već uprogramirane. Sve mi je dokumentovano. Tutoriala ima mnogo na webu, izbor linkova sam vam ja okačio i to je to. Napomena, pre dve godine, 1060 strana, 60 strana, dakle,
nekih 30 strana godišnje otprilike raslo. Ver, to sam vam već pokazao. E, idemo na posao. E sad ja ću ovo da smanjim, da šljusnem to na levu stranu, na desnu stranu ćemo da spakujemo. Dok te, videli ste verziju i sad tu smo. Evo, Ctrl L da očistimo ekran i kaže ovako, 2 plus 2. Tamo nije plus, tamo, pokazah prstom sada, ovde nije plus odeljen blankovima, ja sam ga ovde odvojio blankovima da bi to lepše izgledalo. Dakle, a da, piše već. Može space okolo, to je kao preporuka. E, pazite šta je ovo taraba. Dakle, taraba, posle ovoga, je komentar. Mi će opet da kaže 4. A isto vam je u ovom MATLABu komentar procenat. Naravno, Octave vam podržava i procenat i tarabu, ali taraba je dodatak. Taraba vam je komentar na, u shellu, u shell skriptovima. Taraba vam je komentar u Pythonu. Ako radite u Linux okruženju, vam je najčešće taraba komentar. I vi radite tako ceo dan, pređete na Octave, šta ćete koristiti kao komentar? Pa taraba. Onda posle taj kod pošaljete nekom ko koristi MATLAB i naravno nije kompatibilno. Zašto? Zato što MATLAB ne prihvata tarabu. Dakle, to je to. Oduzimanje, dakle naravno 2 minus 3 je minus 1. 2, nije 3 zvezdica, 2 ne moram sad to da popravljamo i naravno 6. 3 kroz 4, nema nikakvog problema sa tarabu celobrednim deljenjem, sve je pravolinijski. 3.0 kroz 4 tačka, to je isto 0.75. 10 kroz 3, naravno, jasno, minus 10 kroz 3, jasno, e, sad stepenovanje. Stepenovanje vam je radost Evrope, u Pythonu je bilo 2 na treći, ups, pazi, ovdje radi 2 na treći, 2 na treći, 8. Čemu je stvar? Još jedan operator je overloadovan. Dakle, to the best of my knowledge, u Pythonu je 6 na kvadrat, 36, u Pythonu, bože. U MATLABu se kaže samo ovako. U Octave-u je 6, 2 zvezdice, 2 ravnopravno. U Fortranu vam je bilo 2 zvezdice za stepenovanje, u Pythonu je 2 zvezdice za stepenovanje, u nizu programskih jezika je za stepenovanje samo het. Prema tome, imajte u vidu potencijalni izvor bugova, ali tu ne može više ništa da se uradi. E sad, 10 na 10, to je neki veliki broj, to znate, 3 na, koliko veše, 640, to će dalje biti neki float, na 305, to je lepo, impozantan float. E, onda 3 na 6400, e, to je inf. Dakle, to vam je način kako da se izvučete od exceptionsa. Dakle, da ne morate da prekidate bilo šta, jer on kaže, dobro, to je neki broj koji ja ne mogu da pokrijem, taj broj ću da zovem inf, to je infinity. I onda kad imate taj infinity, kažete ovako, koliko je 9 plus inf, pa to je logično infinity. Onda koliko je 0 kroz inf, to je, pardon, inf, to je logično 0, ali ako kažem 90 kroz inf, to je i dalje logično 0. Dakle, nešto zna da radi sa tim. Koliko vam je 0 kroz 3, to je jasno 0. Koliko je 3 kroz 0, to je infinity. Ok, to je to. Koliko je 0 kroz 0, e, to je none, not a number. Dakle, to mi je još jedan specifična oznaka, specifičan broj sa kojim... I sad, šta radite sa none? Dakle, kada none dodate na njega 5, to će i dalje biti none. Dakle, on prolazi, ne puca, ne prekida vam program, nego jednostavno kaže, ja sam sad izleteo iz svog opsega sa kojim mogu da radim i odatle nadalje u svim izrazima se po nekim određenim unapred definisanim pravilima ponašaju i posebni brojevi, to su inf i nan. Dakle, koliko je 4 zvezdica nan, to će naravno biti nan i nan. To je to, 5 kroz nan će biti takođe nan. A koliko je inf minus inf? Nan. A, dobra fora, nema šta. Koliko je inf kroz inf? To je takođe nan. Dakle, prilično logično su napravljeni inf i nan, tako da kad pustite nekakav račun koji je malo ekstreman, on dođe do infa ili do nana i to vam postavi kao rezultat. Tako da neće da puca problem na tom. Promenljive. Dakle, a jednako 3, ok, jasno šta je, imate eho. Kad ja vratim se nazad, dakle, strelice opet rade kao svakom programu na Unixu, kad stavim tačku zapetu, no echo. Nuliko. Dakle, nema ništa, ne vraća nazad. A je jednako 4, nema nikakvog, mogu da kažem A, mogu da kažem disp
pod A, dispod A će da mi samo prikaže 4, A i to bez nekog formatiranja, A je jednako 4, to je kada samo ukucate A. To je to, u interpreteru. Dakle, nisam rekao, ali mislim da je očigledno Octave interpreter, dobro. B, jesam definisao neko B, mislim da se B, evo ga, B je jednako 5, koliko je A plus B, 9, koliko je A minus B, to će biti minus 1, sve standardno. Ok, e sad, očitav rezultat. Rezultat svih operacija, do ako nije dodala vrednosti, ako rezultat nije dodeljen vrednosti, rezultat se dodeljuje i prikazuje se promenljivi koji se zove ans. Dakle, koliko je ans? Minus 1. Koliko je ans na kvadrat? To je 1. Ok, a koliko je 2 zvezdica ans? To je novi ans. Dakle, uvek vam je rezultat tekućeg reda, ako niste dodelili vrednost, ide u answer. A ako ovaj, kažem da je c jednako ans zvezdica ans na kvadrat, nije and, bože, nismo to hteli, jer mi je ans ostao, and, nego ans, typo, evo ga, to je 8. Ok, šta je bilo ans? Ans je bilo 2, pa sam 2 množio sa 2 na kvadrat, što je 4, dobio sam 8. Ok, šta je sada ans? Ans je i dalje 2. Zašto? Zato što je vrednost računa dodeljena promenljivoj c. To je to. Ok, važi. Hoću da pobijem sve te promenljive. Ctrl L, dobro. I sad kažem clear all. Kad kažem clear all, šta je A? Nema A. Šta je B? Nema B. Šta je C? Nema C. Ctrl L. Dakle, clear all mi je obrisalo sve promenljive. Dosta zgodna stvar, da ne vučete đubri. E da, ans vam je ono što vam je kod Pythona underscore. Dakle, ona donja crta. Ok, to smo završili. E, tri tačke. Šta je ovo? Ovo vam nisam napisao u scenariju, dobro sam video šta je. Mislio sam da je tri tačke za mene. No, vidite ovako. Imate neki veliki račun. Naprimjer, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus i sad ne može to da stane više u red. Onda nastavite tri tačke, pa onda pređete u novi red. Pa kažete plus, dobro, tamo 1 plus, pa onda stavimo još jednu tri tačke, ne dve tačke, pa tri tačke, ne! E sad moram da napravim pauzu. Ok, ovo je unpauzirano, samo da vidim koliko je, 27 minuta već. 27, dakle da ja startujem ovo, dakle, dobro, baš. Ok, hajde da vidimo šta možemo da uradimo. Excuse me za prekid, dakle, kod Pythona je underscore bilo answer. Dakle, to je ono što sam zapamtio. E da, plus 1, pa šta ćemo sada, ima plus 1, evo ga, i to je to. Ja onda uzmem i to pošaljem. I dobijem rezultat 6. Koliko ima jedinica? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, 3 tačke znači nastavak u sledećem redu. To je to. Dakle, 3 plus 2 je bio ovde primer, ja sam dao malo složeniji primer. Kompleksni brojevi. E, to je jedna od divnih stvari. Dakle, u Fortranu ste morali da deklarišete kompleksne brojeve kao kompleks. Oni koji su integeri su bili i JK i LMN, čini mi se, a ovde ne morate ništa da deklarišete i samo kažete i na kvadrat, to mi isto što i j dve zvezdice 2 ili i dve zvezdice 2. Dakle, ove dve zvezdice su vam zbog kompatibilnosti sa Python userima i na taj način su vam dati kompleksni brojevi. Dakle, imate kompleksni broj koji se zove 1 plus j, to je još lepše nego u Python urađeno, on kaže 1 plus 1 i. Dakle, to je njegov kompleksan broj. Ćete mu kažete abs od a na s, a na s je answer, prethodni, to je koren iz 2. Dakle, i sad kažem a na s na kvadrat, to će bude 2.00000. E, da možemo da povećamo format, da kažemo format long, i onda kažem a na s, i on kaže uhuhu, sa puno nula. Kažem format short, ok, i kažem a na s, i evo ga, skraćena dvojka. Dakle, to smo završili. Onda imate čuveni grčki, nije grčki, egipatski trougao, dakle a, b, s od 3 plus 4 j, to vam je 5. Ups, nije zvezdica, nego je na mesto te zvezdice, typo, zagrada, to je 5. Dakle, to smo dobili. Ok? Onda interesuje se argument kompleksnog broja, kaže a, r, g od 1 plus j, šta će to da bude? 45 stepeni, ali to nije 45 stepeni, nego je 0,7854 radijana. Hoćete da pređete u radijane, to lepše kažete u Pythonu, ovde morate kažete 180 kroz pi, zvezdica ans, i to će vam biti 45 stepeni. Dakle, to je to. Numerika je urađena stvarno po meni odlično.
Strukture podataka, ne znam prosto da li da prolazim kroz ovo. Dakle, tačka 1, tačka x je 5, tačka 1, tačka y je 7, tačka 2, 1 i tako dalje, ali ne možete da ih sabirate. Dakle, nemate overloading. Međutim, ima za objektno orijentisano programiranje ovaj Octave nekakvu podršku. Obično ljudi to ne koriste preterano, ali, kažem, postoji mogućnost i te strukture podataka, da strukturirate podatke, da kažete x tačka x da je jednako 1 i da je x tačka y jednako 2, onda kad pitate koliko je x, on će da kaže da je scalar structure containing the fields 1 i 2. Dakle, eto, to je to. Dakle, to postoji kao mogućnost. Možete kao u objektno orijentisanom programiranju da definišete objekte, parametre i tako dalje i tako dalje. To sad neću da ulazim dalje u to. Postoji mogućnost da ne idem da je stringovi. Stringovi su priča za sebe. Kaže a je jednako pera, ok, polako, apostrofi, pera, b je jednako nika, opet sam zaboravio apostrofi, ne znam šta mi je, nika, znam što umoram sam. Dakle, koliko je a, dobro, pera, koliko je b, to je nika, sve u redu, koliko je a plus b, sačuvaj Bože, šta je ovo, u čemu je stvar. Dakle, on je uzeo peru, pa je svako od ovih slova našao kod za njega, ASCII od njega. Pa je onda uzeo miku, pa je tretirao kao brojeve, kao integere, pa je onda sabrao te integere. I to je pera plus mika. Ako hoćete da ih nadovežete, to je str.cat, dakle string konkatenacija od a zapeta b, i to će biti pera mika. Ili hoćete mika peru, ili mika miku, to je b, ili ovdje da stavimo a. Dakle, str.cat je konkatenacija. Dakle, za razliku od Pythona, gdje je plus konkatenacija, ovdje mi je str.cat konkatenacija. Pa čik radite to u okviru jednog dana. Onda, a jednako jednako b, ja još nisam uveo relacione operatore. Ups, šta je ovo? 0, 0, 0, 1. Šta je a? Šta je b? E, pogledajte, njima se posljednji karakter a gađa, dakle isti. Dakle, on je poredio karakter po karakter i posljednji karakter je zaista jednak. A ovo jednako jednako on je relacioni operator. Dakle, šta je tu bilo? Dakle, a od 1, to je prvi član, to je p. Dakle, nije kao a od 0. Prva stvar, nisu uglaste zagrade kao u Pythonu. Drugo, numerisanje počinje od 1, a ne od 0. Dakle, možete misliti radosti u istom danu, programirate, verovatno u istom editoru, pa otvoren jedan tab i otvoren drugi tab, malo u Pythonu, malo u Octave-u, greška da se napravi kod indeksiranja je verovatnoće 120%. Dakle, tako je, jednostavno, neko više voli da indeksira od 1, neko više voli da indeksira od 0, od 0, i jedno i drugo ima svoje argumente za i protiv, pa sad tako je, kako ovi su implementirali oblast zagrade i od 1, što ima, naravno, ambiguity koji je vezan za argumente funkcije, a ne samo i tako dalje, i tako dalje, to može da se širi priča. Ovako vam je u Octave kraj. A od 3 je R, ali A od 4 je A. I onda vam je A od 4 bilo jednako jednako B od 4 i to je bila ona jedna jedinica koja je bila u nizu. Naravno, možete da slajsujete, da kažete a od 1, 2.3, ok, to je to per, dakle, skratili ste ga za a, koji su indeksi, prvi koji se prikazuje i poslednji koji se, za razliku od Pythona, prikazuje. Dakle, toliko. Opet, sve ima isto kao Python, sve je implementirano različito, pa sad enjoy, radite tako. Dakle, naravno, mogli ste da b indeksirate i sa razmacima 1 do 2, na primjer, nije plus 2, nego 2.2, zatvorena zagrada, bam, to je mi, i to je to. E da, mogli ste da kažete ovako, b od 2, 2.nd, end vam je poslednji do kraja, dakle to je ono što ostavite samo dvotačku u Pythonu, ovdje kažete end i on tera do kraja, to je to. Da li može a od minus 1, to the best of my knowledge, ne može, ne može, moraju da budu integer i kraj, to je to. E, imate čak i do kog broja. To smo završili. Help. Help. Šta je help? Imate odličan help. Help od floor. I sad on kaže floor. Invalid help call to floor. Aha, šta je ovo?
korektan usage i tako dalje. Ovo mi je greška. Zašto? Zato što se ovako se zove inače, ja prstom pokazah, a to sad shvatih da ne vidite, ovako se to prikazuje, zove help u Python. Međutim, ovde kažete help, pa samo blanko floor i onda vam stigne help za floor. Šta vam je floor? Najveći ceo broj koji je manji od datog realnog broja. To nije realno, to je podskup skupa racionalnih brojeva, ali od toga što imate najmanji integer, najveći integer koji je manji od tog broja. Okay. Hajde vidimo sad konkretno. Konkretno je 23.4 i sad me od tog broja to će bude x. Okay. I sad kažem, dobro, mene zanima floor od x, to je 23. Koliki je ceil? Dakle, gde je floor, tu je ceil. To je gde je pod, tu je plafon. Ceil od x je 24, ok, ali sad vidimo ovako, x jednako minus x, mogli smo da uradimo ovako, da li radi to, ne znam, zvezdica jednako minus 1, ups, radi, kao u Pythonu, e, probajte to da uradite u MATLABu. Dakle, overloadovani su operatori kao u Pythonu, pa sad, to vam je dodatna mogućnost, ako hoćete da koristite, ne garantujemo vam backward compatibility to MATLAB. Ok, koliko je sada floor od x, gde je strelica na gore? To je minus 24, a koliki je ceil, to je minus 23. Dakle, sve se slaže, nikakvih problema nema. Kako ubijate help, to vam rekoh ili ne rekoh, dakle, help od ceil i ovo je kratak help. Međutim, nekad imate velike helpove, ti velike helpovi izlazak je sa q, zato što program koji ovo prikazuje je less. I to je to, dakle, nema ništa posebno. Dakle, ima i puno dokumentacija, možete kažete doc i eto vam primjer gdje morate da kucate q. Dakle, doc, pa možete kažete doc ceil. I sad za ceil imate potpunu dokumentaciju koja je prikazana ovdje. Ok, to je to. Dakle, završili smo s tim. Relacioni operatori, oni su već bili, dakle sad bi se dobri đaci bunili kakav je to način da sam ja već koristio relacioni operatori, nisam ih prethodno definisao. Dakle, 2 manje od 3. Jel 2 manje od 3? Što sve zbuni? Aha. Nema, zato što nisam pritisnuo manje. Evo manje 3. Odgovor je, nisam lepo napisao, nema veze. 1. 2 jeste manje od 3. A da li je 3 manje od 2? To je 0. Dakle, 1 i 0 su zapravo logičke promenjive. Ono što je bilo true and false, ono što je bio bool type variable za Python, to je ovde 1 i 0. Ok, to je to. Da li je 2 manje jednako? Manje jednako 2, to će kaže ok, važi 1. Da li je 2 veće jednako 3? Nije. Da li je 2 nije jednako? Mislim da je u Pythonu samo, pardon, ne u Pythonu, da je u MATLABu samo ovako. 2 nije jednako 2, to će da bude 0. Ili da li 2 nije jednako 3, to će da bude 1. Međutim, pythoneći pristup sa uzvičnikom je ovdje također podržan. Dakle, nije jednako, vam je također i uzvičnik jednako. Pa sad, probajte da se vratite nazad na MATLAB, ako ste navikli da kucate uzvičnik jednako. Šta ja kucam u svojim programima? Pa ja ću naravno kucam uzvičnik jednako, jer malo radim u Octave-u, malo radim u Pythonu, pa mi samo još fali tilde jednako. Ali, kad hoću da odem na neku neprijateljsku mašinu koja ima Windows, e, tu moram da se mučim, ili ne daj Bože MATLAB, tu moram da se mučim da doterujem to. U svakom slučaju ne mučim se ja, nego to isporučam. Ja napravio ovo na Octave-u, ako hoćeš koristiti Octave-u, ako nećeš, prevodi, radi šta ćeš. Dakle, to je malo proširenje u odnosu na MATLAB koje pravi velike probleme. E da, često pravi bugs. 2 jednako 2, to je greška. Međutim, ako kažete da je i jednako 2. Ok, to je to. I vi hoćete da pitate da li je i jednako 3, to se pita ovako i kaže nije. Ali ako vi pogrešno pitate i kažete da je jednako 3, on će da vam da odgovor 3. U MATLABu sve što vam je u Octave-u, sve što vam je različito od 0 je 1. I šta je ovdje odgovor? Ovdje je odgovor true. Dakle, i jeste jednako 3. Međutim, i je dobilo vrednost 3. Dakle, korni 97. izraz je pitanje da li je jednako 3. 98. izraz je dodela vrednosti 3 u promenljivu koja se zove i. To često pravi bugs, ali sa što da radimo, skrenuto mi pažnje. Logički operatori, kontrola. Nije baš da ih nešto redovno koristim, ali ajde. 1 and 0 je... Ok, 1 and 1, mislim da dalje znate. 0 or 0, dakle ovo je or, je 0, ali 1 or 0 je 1. Dakle, to smo se ulagali.
nije jedan, je tilda jedan, dakle to je nula, ili uzvičnik jedan, to je takođe nula, dakle potpuno isto. Dakle, uzvičnik nula je logično jedan i tilda nula je logično jedan. To je to. Ne, logični operatori nad niz, logički operatori nad nizovima, to pali. Ne, ovako. Prvo, definišemo a kao niz, nula jedinica. Dakle, 0, 1, 0, 1. Sad, zamislite, sam se pretvorio u profesora Orta. B neka bude jednako 0, 0, 1, 1. Ja ovde ne pišem zapete jer nije lakše. To je to. E, dobro. I sad mene zanima A and B. A and B. Logično. A što vam je A or B? O, I, evo, I, to je sasvim logično. I sad, naravno, vi možete da napravite logičko to, hoćete ne A. I to određeno. Ili hoćete ne od A and B. Ok, i to smo završili. Dakle, šta je to? To je ni. Ok, i sad hoćete napraviti tabelu lepo od toga. Kažete ovako, važi, hoću A, jednu matricu da napravim, koja se sadrži A prim. I tu će da se sadrži ne od A prim. Op. I evo jedne neoptimalne tabele po koje se dva puta ponavlja, a to je tabela negacije. Ili hoćete recimo da napravite tabelu A prim, pa onda ćemo da stavimo drugu kolonu da bude B prim. E da, šta je prim? Prim vam je transponovana matrica, to je vektor. Sad ćete vidjeti, transponovanje matrice je prim. Zaboravih da vam kažem. Dakle, A and, ne, A prim, pardon, A prim and B prime. Ok, i sad zatvorim to. Ups, evo ga, logička tabela. Šta kaže logička tabela? Ovde vam je A, ovde vam je B, ovde vam je A i B. Ovi prime-ovi su vam transponovanje. Dakle, šta je A? A je ovo. Šta je A prim? To je ovo, kolona. Dakle, to mi je jednostavnije nego Pythonu, moram da priznam, ali ovaj programski jezik se bavi samo matricama, matematikom i sličnim stvarima, ne bavi se opštim programiranjem, pa sad može da malo optimizuje govor za to. To je to. Operatori inkrementiranja. Ctrl L1. Dakle, nisam siguran da ovo postoji u MATLABu. C jednako 0. Isto jedna od stvari koje ćete se naučiti odmah. Plus plus C. 1. Plus plus C. 2. Ili kažem C plus plus. To je 2. Ali zašto? Zato što je C prvo je prikazao pa je inkrementirao, a ono prethodno je inkrementiralo pa je prikazao. Ok. C minus minus, pardon. Op. Minus minus. Jasno. 3. Ili hoćete minus minus c, to će bude 1, jer onaj ga je c minus minus je ostavio u c2, a ovaj minus minus ga je prvo dekrementirao, pa onda prikazao c. Dakle, još jedna zgodna stvar koja je preuzeta iz Pythona ili ko zna čega, da li tu ima MATLAB, mislim da nema, da li je zgodno, jeste zgodno, pa sad vi koristite ako hoćete, ako nećete, ne morate. Matrice, unošenje matrica, to ste videli. A je jednako, ja sam već to radio, i sad zvanično je 1,2,3,4. E sad ovako, zapete su vam column divider, dakle ona vam odvaja kolone, a tačka zapeta vam split na next row, na sledeću vrstu. Dakle, 1, 2, to je bila prva vrsta, pa onda tačka zapeta, idemo na novu vrstu, pa prva kolona 3, druga kolona 4, i to je matrica A. Mogli ste to A donesete na ovaj način. A je jednako 1, 2, pa onda stavite tačka zapeta, pa 3, 4. Ovi blankovi su bitni na ovim mestima, gde su separatori, a oko tačke zapete niste morali staviti. To je isto matrica. Ok, mogli ste ovako da uradite. A je jednako. Ups, ne može. Šta ćemo da uradimo? Popnemo se jednu gore i kažemo A je jednako. I te su tačkice 1, 2, 3. Hop, tako. I sad kaže ovako. Hop, počinje ovdje i kaže 1, 2, pa pređemo na novi red, 3, 4 i zatvorimo. A 1, 2, 3, 4. Dakle, imate više načina za ručno unošenje matrica i to ne može u Pythonu. Dosta lepo, dosta zgodno praksi. B neka bude invertovana matrica od A. Ok, to je to. E, to, to. I sad A zvezdica B je, nije to, zagradu brišemo. Jedinična matrica. B zvezdica A je jedinična matrica. Ovo naravno ne bi prošlo Python, zato što Python radi A tačka zvezdica B, gde je tačka B zvezdica element-wise množenje. Dakle, element po element se množi. Šta je A tačka zvezdica A? To je 1, 4, 9, 16. A šta je A zvezdica A?
to je 7, 10, 15, 22. Dakle, to je matrično množenje. To vam je a na kvadrat. Ok? To je to. Da li ima a na kvadrat? Naravno da ima. To je to. E, ovo je odlično za ispitivanje Kelly Hamiltonovog stava, ako se sećate tog iz algebre. Mnogo zgodna stvar. Karakteristične polinomije matrice koje ga zadovoljava. Kako se sve upetljalo i zatvorilo u krugu. Dakle, my point, element wise operacije. Šta je a? Tačka kosa crta d, to nešto. Dakle, element wise deljenje. Ali šta je a tačka kosa crta a, to odmah znam da su samo jedinice. Jer delite element wise svaki element sa svojim elementom. Jedini izuzetak, ako imate nulu koju delite s nulom, dobićete none. I to je to. To je to. E sad, invertovanje matrice, mogli ste da kažete, aha, dobro. Hteo sam da množim invertovanu matricu INV od A, zvezdica A, mogu da i nije IV, nego INV. I to je tačno, mogu sam da kažem A, da podelim sa B, to, ili sam mogu da uradim A kroz A, to je množenje invertovanom matricom, to je to, mogu sam da radim A zvezdica A, i da to bude neka promenljiva C, evo ga C, će da bude jednako tome. Dobro, i sad ću da kažem ovako, C kroz A je moja polazna matrica A. Dakle, množenje matrica, deljenje matricom je množenje inverzornom matricom. Međutim, tu postoji još jedna fora, a ta je levo deljenje, ali o tom potom. To ću verovatno kad dođem do best fit, curve fitting, ne mogu sad mi izađe iz glave, kako se to kaže u srpskom, metoda najmanjih kvadrata. Pseudoinverzna matrica ili Penrose inverse. Dakle, evo ga, matrica, indeksiranje i transpoz, to sam već pokazao. E sad, A neka bude jednako 1 dvotačka 5. Dakle, to je nisam. Sećate se onoga array ili sećate se array range. Sve isto, sve različito. Počinje. Evo ga, počeo s 1. Završava se 5, 5 je poslednji član, ne prvi koji nije član. To je to. A od 1 je naravno 1, a od 5 će naravno biti 5. Ne može da se indeksira negativno, a od 2 dvotačka 4, pa to čini mi se da sam već pokazao, ili hoću da kažem a od 4 dvotačka end je 4, 5, to je to. Length od a je 5 komada, 5 elemenata ima, koliki je size od a je shape zapravo. Ono što vam je shape u ovom Pythonu, ovde vam se zove size. Okay. B neka bude jednako a prime, ne znam baš kuda me ovo vodi, dobro, to koliko je length od b, to će naravno biti 5, ima 5 elemenata, koliki je size od b, size od b je 5,1, tamo prethodno bilo 1,5, sad je 5,1, mislim da sve je prilično prvolinijski. Indeksiranje i transpoz, pa nemam baš bog na šta posebno da vam pričam, ajde, za bagove. Hajde počnemo. Dakle, jedan Ctrl L i onda ću da napravim ja za sebe jednu sitnu pauzu. Dakle, kaže ovako, C neka bude jednako 1, 2, 3, pa prelazimo na novi red, pa tu neka bude 4, 5, 6, tako, to je jedna matrica, ok, fajn. Length od C je 3. Kako 3? Šta to 3? Pa, ovo ima 1, 2, 3 kolone. Ok? Onda size je 2 puta 3. Ok? Šta je size od C zapeta 1? To je 2, prva dimenzija. Šta je size od C zapeta 2? To je 3. Dakle, to smo prošli. E, ok. C od 2, 2, znamo šta je, to će bude petica. Očekujete, dobijete peticu. C od 2 zapeta dvotačka. E, šta je to? Dvotačka, znači, prvo, šta sam specificirao? 2 je specificiran row, specificirane vrste. Dvotačka, kaže bilo koja kolona. Dakle, kad samo stavite dvotačku, to vam je kao dummy karakter, kao zvezdica, bilo koja kolona. Dakle, na ovaj način sa C dvotačka, C od 2 dvotačka, sam izvukao prvu vrstu, a C od 1 zapeta dvotačka, ću da izvučem prvu vrstu. Dakle, druga vrsta je izvučena, prva vrsta je izvučena. To je to. Ok. Onda mogu da kažem C od dvotačka, dakle bilo koja vrsta, a kolona hoće bude 4,
Evo ga, šta je sve ovaj bolje? C, dotačka, zapita 4, dohod 3, da gle čuda. Dakle, ok, excuse me, neka bude 2, 3, bilo koja 3, dakle 3, 6. Dakle, nema 4 dimenzije, nego je, nema dimenziju, nema broj kolona koji je 4, broj kolona je maksimalno 3. Ok, to je to. I odakle meni 4 u glavi od ovog primjera, a ovaj primjer je jedino zbog čega sam vam to napisao. Dakle, pogledajte kako izgleda matrica, zbog čega sam ovo nisam preskočio, izgleda C. I sad pogledajte šta je C od 2, dvotačka 4. Čekajte, ovo je baš krajnje sporno šta je, jer ovo je adresiranje koje je namenjeno jednodimenzionom nizu. Dakle, za jednodimenzioni niz imate slicing i sad očekujete da će vam kaže greška. Međutim, nažalost, on to neće da kaže. Nego će vam reći 4, 2, 5. Šta je to? Prvi član, drugi član, 4. Treći član, 2. Četvrti član, 5. Ok. Dakle, ređa po kolonama matricu i kako ređa matricu po kolonama, tako od drugog člana tog niza koji je ređen po kolonama do četvrtog vam daje u izlazu. Vi ste mogli da kažete od 2 do n. I to će biti 4, 2, 5, 3 i onda će da vam ostane samo 6. I to je to. Dakle, on je od četvorke, od drugog člana, matrice spakovane kolonu po kolonu, prikazao kao jednodimenzioni niz elementa. Ovo vam je potencijalno bagotvorno do beskraja, jer napravite grešku, napravite nekakav typo, neće program da vam pukne, neće niko da se buni, ali ćete dobijete računare koji vam ne odgovaraju. E, dobro. E, sad scripting je sledeća tema, ja ću sada da pričam još malo, pa ću onda da nastavim. Dakle, neke posebne matrice. Posebne matrice su i od 3, to je jedinična matrica dimenzije 3 puta 3. Ok, zeros od 4 je 4 puta 4. Ups, to je potpuno različito od odnosu na ono što ste imali u Pythonu. Ali ako kažete zeros od 4,1, to je 4 vrste jedna kolona. Ili hoćete zeros od 1,5, to je 5 kolona jedna vrsta. Dakle, to je to. Isto tako imate ones od 6, to će da bude puno jedinica, nije minus, nego je once, evo ga, o i su blizu. Ako hoćete niz jedinica, hoćete vrstu, to vam je once, minus, dobro, od čega? Koliko imam vrsta? Jednu vrstu. Koliko imam kolona? Šestu kolona, recimo, i evo grafa. Ili hoćete once od 6,1, to je transponovano to, to smo završili. E, sledeća stvar je Gauss na loš način, ali ću ja sada da bi prekontrolisao vreme da napravim još jednu malu pauzu. Čekaj, da bude pauza? A ne, pauzu ćemo napraviti ovde. Jep. Evo nas, tu smo gde jesmo, dakle vi verovatno vidite da je moj glas bitno tužniji nego što je bio ranije. To je uslovljeno time što je meni postalo jasno da moj ambiciozni plan da za jedan čas završim sve slajdove od 50, a sad smo na slajdu 23, nije više moguće jer se sada nalazimo na minutu koji se zove 52, što je više od 45. Dakle, moramo da promenimo plan i ja sam plan promenio umeđu vremenu i ajde sada da mi ispričam Gaussa. Dakle, dva časa ću vam pričati Octave, jer to je nešto što je neophodno, ispričat ću vam ceo, vidjet ćemo kako ćemo da zipujemo Julia i Sage. Napravit ću nekakav pošten plan koji neće previše vas da optereti, a da će vam biti dostupni materijali za sva znanja koje su vama potrebna da ručno ne radite prljave poslove tokom fakulteta, tokom studija. Dakle, Octave, Gauss na loš način. Otvorit ću ovde file taj, a on se zove Gauss. Zašto da ne bi kucao? Evo ga, njega ću da otvorim u editoru i evo ga. I sad, gauss.m. Šta ćemo da uradimo? Kaže ovde view i taj view će da bude highlight mod i taj highlight mod će da bude Octave. Ja kažem select i sad je to selektovano na Octave. Dakle, krečenje, odnosno highlighting, je napravljeno na Octave. I kao što vidite, kaže Gauss na loš način, kaže get Gauss i sad bi trebalo vi da to kucate malo da to prođe vama kroz ruke, što vi nikad nećete uraditi, ali ajde. View highlight mod scientific octave, dakle nekad je bilo scientific, čekajte samo da izbrišem to, da zapišem, da to obrišem. Evo ga, dakle nije scientific više nego samo octave, jasno mi šta je.
Dakle, to se menja od verzije editora do verzije editora, isti je gedit, ali malo do promene neki put. Dakle, Gauss na loš način. Cela priča oko Gaussa, to se sećate iz neke matematike, verovatno ste čuli taj trač. Dakle, kad je ovaj bio mali đak Gauss, Friedrich Gauss, imali ste učitelja koji je imao preča posla i onda da otkači decu, on im kaže saberite sve brojeve od 1 do 100 i recite mi koliki je zbir. I mali pokvarenjak je smislio da napravi štetu svom učitelju i njegovom autoritetu tako što je sabrao 1 i 100 i dobio je 101, 2 i 99 dobio je 101, 3 i 98 dobio je 101, dalje znate. Koliko ima takvih parova? 50. 50 puta 101 je 50, 50, 5050. I pojavi se sa time posle minut dva kod učitelja. Učitelj naravno dobije nervni slom i, kako romansirana biografija kaže, pohvali Gaussa za pametno rešenje, zapravo nastao je kompletan promašaj jer je cilj bio da otkači đake, iz čega smo zaključili šta? Da se način nastave ništa nije promenio. E, Gauss na loš način. Dakle, hoćete da saberete onako kako je učitelj smislio brojeve od 1 do nekog inputa, do nekog uloza, a taj je input do koliko. Šta sam ovde hteo da vam pokažem s ovim redom? Kako se unosi podatak? On pita do koliko? Do koliko sabiramo? Do 100? Treba da bude odziv, odgovor 10, 50, 50. I kako ide sabiranje? Počnemo, suma jednaka 0. Pa onda for, a for petlju ću vam uvesti na sledećem času, dakle malo učimo unapred, za i koje se nalazi u range-u od 1 do n, dakle 1, 2, 3 do n, mislim da mi je to intuitivno jasno sada, nisam formalno uveo, i taj s, sad opet koristim operator, in place operator, dakle s inkrementiram za i. Dakle, s plus jednako i. Mislim da to u MATLABu nema, nisam 100% siguran, pošto ne pratim MATLAB, ne koristim ga, ali u moje doba, moja sećanja na MATLAB nisu to imala. I onda zapravim, napravim end. Mogu da napravim jednu foru sad, kažem end for. Dakle, da zatvorite for petlju. Dakle, možete samo da kažete end, a možete da kažete i end for. Dakle, koji tip objekta zatvarate. Da kontrol S-nem ja to i to ću malo da promenim, čisto što se radi. Dakle, end for, evo ga, zapisano. I to je to. I onda posle toga imate formatirani print. Dakle, print formatiran, sum jednako procenat d backslash n s. Ovo meni liči 100% na C. Dakle, ne vidim neku razliku između ovog printfa i C ovog printfa. Možete da pogledate dokumentaciju, ali logika je da ono što ste naučili u C-u, ako ste ga učili, ja mislim da ste to morali da učite, da direktno možete se prenese ovde. I to se nalazi gde? E sad vidimo gde se nalazim ja. Ja se nalazim u home. Ok, 170 je broj. Mada, ajte malo, CD, neka bude 171. Dakle, CD, i sad gde idem? Idem na desktop, evo ga, tab. Videli ste kako je skočilo, ne kucam ja tako brzo nego to tab. Pa onda, gde se ovo nalazi? Ovo se nalazi u primerima, je li tako? PR, tab, primeri, i onda kaže primeri 12, povlaka 2020, to je to. I sad kažem LS, kažem LS, kako se zove, Gauss, ili bit capital G, nije, lowercase g, gauss.m, i on kaže ima ga, dobro, to je to. E, dobro. Taj Gauss, super, kad uzmete da ga izvršite, kako ga pozovete? U interpreteru, kažete samo gauss, i on kaže, do koliko? Do 100. Šta je odgovor? 50-50. Dakle, suma je 50-50. Pogledajte levo, ja sad pokazujem prstom kod da vi to možete da vidite na mom ekranu. Razlika u odnosu na online nastavu, je li šta da radimo, je 50-50. Hoćete nešto drugo, hoćete Gaussa do 200, to će isto vrlo brzo da vam odgovori. Hoćete do 10, 1, 2, 3, 10.000, i to brzo. Gauss do 1, 1, 2, 3, 1. Ovo je inače star laptop, tako da nije neka brzina, ali ovde već malo počne da štuca. Međutim, ja se nadam da će vam posle nekog vremena da mi da rezultat, ako ne, ja ću ovo prekinuti kako ne bi bilo suviše dosadno. Mada nije, pazite, ovo se već osetilo na 10.000, a šta sam ja ovde rekao? Ovde sam rekao 10.000, pa još 10.000 puta više, uključuje se ventilator. Dakle, ovo već traje. Ctrl C. Koji sam joj broj dao? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. Ok, 8, 0, 100 milijana. Znači, to je to. I to je Gauss na loš način. Zašto je loš? Zato što je ovo sporo. Dakle, za male brojeve to rutinski vam odradi. Gauss do 5 će vam uraditi rutinski B15, NN plus 1 sa 2.
a za 300 će isto da vam odredi bez problema, ali za 100 miliona već nastane problem. Ok, to je to. To smo uradili. Dakle, šta je bio cilj ovoga? Da vam pokažem kako se pravi skript. Skript se nalazi u folderu u kome se ja nalazim. Evo ga, to je to. Imate ga, to je gauss.mm. gauss.sss.mm. Dakle, to je ovo što je okrećeno sada. I ja kad kažem gauss, pardon, gauss.sss, on me pita, run me taj program i kaže do 7, evo ga rezultat. To je to. E, super. Šta sam još mogu da uradim? Ovde sam mogu da dodam, nije funkcija, ništa, zaboravite. Ok, to je to. To je loš način. Da li postoji dobar način? Na loš način run, kako ide run, to sam već pokazao. Help Gauss, admin, help, Gauss, SS. I on kaže, Gauss na loš način. Šta je to? Sjetite se kako izgledao kod. Prvi red je bio Gauss na loš način. Gde je taj prvi red? Gde smo Gausse? Gausse, evo je Gauss. Hoću da se ne pojavi blanko. Dakle, prva taraba je eliminisana, ali vidite ovde da piše Gauss na loš način, da ovde postoji blanko. Hoću da ovo blanko koje je ovde, koji gde mi je kursor, obrišem. Šta ću da uradim? Ovo ću da uzmem. Sad ću da ga delim. Tako, Ctrl S. I sad možda hoće, možda neće to da uradim. Help Gauss, Gauss na loš način vratio. Zašto? Ako imate funkciju, on učita funkciju, pa s toga, ako vi menjate fajl, ako funkcija već učitana, on je više ne dira. U ovom slučaju je ponovo čitao program, prema tome to je pomerio. Dakle, Gauss na loš način. Dakle, prvi red vam je help za to. Dakle, ili prvi stringovi koji postoje, mogli ste ovde staviti još nešto. Drugi red, mislim da će ovaj drugi red i ovde stavimo još jednu tarabu, Ctrl S, mislim da će i to biti help. Dakle, ja sam Ctrl S na ovo, tako, i sad kažem help, Gauss, jeste drugi red, that's ok, ali, again, I missed this one, Ctrl S, dobro, to je to, hop, hop, kredica na gore, help, Gauss, evo ga, poravnati drugi red. Prema tome, dokumentacija, to je ono što ja naravno nikad ne radim u mojim programima, može lako da se izvede. Dakle, help vam je početak, oni stringovi koji se nalaze na početku, oni su help. Ok, to smo završili. To je bio Gauss na loš način. Šta je problem? Problem je u vektorizaciji. Mogli ste to uraditi i na sledeći način, mada tih načina ima više. Mogli ste kažete da je a jednako 1 do tačka 100. Ok? Ovo je problem zato što je lepše da vam ne izlazi to. Stavite tačku zapeta. Dakle, da, već piše. Dobro. I kažete sum od a, bam, od. Ok? Onda mogli ste da kažete ovako, ovo od 1 do 100 mogli ste da napraviti na poseban način. Mogli ste da kažete da a jednako once od 1, dakle to će biti jedna vrsta i 100 članova. I neću staviti tačka zapetu da biste videli da su to jedinice. Okay. I onda kažem da je b jednako sum sum, što tako mi to zovemo, od a, to je kumulativna suma. I on je napravio od onog prethodnog niza, dakle šta je kumulativna suma? Drugi član je prvi plus drugi, treći član je prvi plus drugi, plus treći, i tako dalje, to sto. Ok? I sad mogu kažem sum od b. I to je 50, 50, o čemu je bilo reči. Dakle, isto tako, imate vektorske operacije, možete kažete min od a, to će biti logično 1, a min od b će da bude 50,5. Dakle, to je vam srednja vrednost brojeva između 1 i 100. I to smo završili. A šta će da bude sa ovim našim problemom, da je a jednako 1, dvotačka, koliko je bilo? 100, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ovo naravno će da pukne sada. Možete zamisliti koliko će da traje da se ovo prikaže do 100 miliona? Gde smo sada? Ja ne znam koliko vi vidite ovo. Mislim da ću ja ipak da ovo Ctrl-C ovdje, Ctrl-C ovano. Sad ću da uzmem da stavim ovde tačka zapetu, i to je prošlo. Začuđujuće brzo. I onda kažem sum od a, traje, ali traje konačno. Sjetite se posle koliko vremena sam ono morao da prekinem. Pritom, ni ovo nije optimalno rešenje, i od ovoga ima boljih rešenja. What's the point? The point je da je Gauss na loš način značilo da ovde u interpreteru pokrivate petlju. To ide dosta sporo. To je sporo izvršavanje. I glavna mana Octave-a je sporost. Dakle, on je sporiji od MATLAB-a, a mnogo sporiji od ozbiljnih programskih jezika za Ameriku tipa Julia. Ali,
Ako radite vektorizaciju dobro, a to je upravo ovo, da koristite funkcije koje se brzo izvršavaju, umjesto funkcija koje se sporo izvršavaju za dati posao, a najvjerovatnije veliki broj poslova koji imate će da pokriju te već gotove funkcije koje su optimizovane i koje su napisane u CEL, to se izvršava znatno brže. Dakle, mi sabrasmo od 1 do 100 miliona na grub način, sabiranjem na ovaj način u tri reda, a ovako smo pisali program i taj program je davio i davio, bio beskrajno spor. Dakle, to je smisao vektorizacije, da koristite gotove programe, gotove funkcije koje su napisane u CEL-u, koje se izvršavaju brzo. I to je to. Dakle, to sam pokazao. E, sad imamo save i ovdje ću ja da kažem, za sada je dosta. Excuse me zbog brojnih prekida, zbog dva prekida na ovom času, ali je point da će biti još jedan čas iza teva, a vidjet ću kako ću da pokrijem dalje Sage i Julie. To je to, za sada.